Šta mislite o obaveznoj vakcinaciji protiv koronavirusa? Pa kako ko? Ja mislim da je to pametno, ali sad narod... Nisam. Pa da se čeka malo, da vidim da li je to provereno, da li nije, da li je sve kako ko odgovara. Bolje što, ja sam se vakcinisala. Ne znam. Nisam, a razmišljam. Vidjet ćemo šta će biti, još malo, trebalo bi da biti. Da se svi vakcinišu. Da li ste vakcinisali? Yes. Svi moraju. Svi, ako ćemo da budemo kako treba. Ne možemo da budemo, nećemo, onda ja da razbolim tebe, ti i mene, to je to. Ja sam se vakcionisala i dobro mi je i šta bi drugo. Ja mislim da je pozitivno, da se, mislim, primi vakcina. Da li ste vidjeli? Jesam. I kako se? Super. 65 godina, super se sećam.